Ovo je nešto što razgali dušu, razgali srce, verujte mi. A pogotovo ova sekcija folklorna koja, stvarno, malo je verovatno, ne verovatno, nego sigurno zapostavljena u selu. Kako u Sitaru, tako verovatno u mnogim drugim selima, što bi trebali svi da poradimo na tome da deca stvarno daju ono što vrede. Tako da, ovo je nešto što se pamti, verujte mi. Pogotovo u zadnje vreme, kako nam je malo život potežak i sve ostalo. Neće ovo ništa poboljšati, ni računa od struje, niti ništa, ali jednostavno će raspoložiti čoveka da sutra drugačije razmišlja. Bio to Dragoljub Maksimo. Ovo je još jedan koncert u nizu koncerata Šabačkog karavana narodne muzike i nama je veliko zadovoljstvo da pod pokroviteljstvom grada Šapca, organizaciji inicijative Selo Grad, priuštimo meštanima Štitara jedno prelepo veče narodne muzike. Karavan će nastaviti dalje da živi dalje u mesnim zajednicama. Imat ćemo plan za avgust mesec i još tri koncerta koje su planirana. Naišli smo na veliko zadovoljstvo meštana. Nekada su domovi kultura u Štitaru i drugim mesnim zajednicama i u selima živeli. Zadovoljstvo mi je da čujem koliko meštani ovog sela Štitara imaju veliku želju da zajedničkim snagama i zajedno sa lokalnom samoupravom ožive svoj dom kulture. Nas kao organizatore ništa nije sprečilo da im na otvorenoj sceni priuštimo ovakav koncert.